Dobar dan, dobri čoveče, dobar dan, dobra ženo, dobar dan, dobra devojko, dobar dan, dobri momče. Treći savet. Budimo iskreni u nastojanju da poboljšamo svet. Univerzum se uvek poboljšava. Umetnost života je kada se osjećaš da si radostan, a kad kažeš nekome volim te. Ponavljam, umetnost života je kada se osjećaš da si radostan, a kad kažeš nekome volim te. Umetnost života je kada to učinite jer je milost u vašem srcu. Umetnost života je kada to učinite, jer je milost u vašem srcu. Umetnost života je kada živite da date nekome iskustvo pravog značenja koje mu vredi kao sunce u njegovom životu. Umetnost života je kada živite da date nekom iskustvo pravog značenja koje mu vredi kao sunce u njegovom životu. Volim te. Baš kao što nam drva i šuma dozvoljavaju da dišemo, pošto ispuštaju kiseonik koji vrlo rado dišemo, dok nam reka dozvoljava da pijemo da bi se osvežili, kako nam i krompir i pasulj daju da jedemo kako bi se nahranili. I sve ovo je prirodno. Napravimo prirodni raj na zemlji i punimo ga mirom, ljubavlju i radošću. Ponavljam. Zato što je vrlo bitno. Baš kao što nam drva i šuma dozvoljavaju da dišemo, pošto šuma i drvo ispuštaju kiseonik koji vrlo rado dišemo, dok nam reka dozvoljava da pijemo, da se osvežimo, kako nam krompir i pasulj daju da jedemo, da bi se nahranili. I sve ovo je prirodno. Napravimo prirodni raj na zemlji, pun mira, ljubavi i radosti. Veruj mi, dostigni momenat sreće i radosti, a to su tvoje odluke. Ponavljam, veruj mi, dostigni momenat sreće i radosti, a to su tvoje odluke. I svaka ti ćelija peva zdravlje. I svaka ćelija tvoga tela peva zdravlje. Veruj mi, uvek, ali uvek poboljšavaj sebe i okolinu. Veruj mi, uvek, ali baš uvek poboljšavaj sebe i okolinu. I svoju. Veruj mi, radost je moje stanje. Veruj mi, radost je moje stanje. Veruj mi, ako misliš da su svi dobri, ako voliš sve vidljivo, raj ti je na zemlji i živiš u njemu. Ponavljam, vrlo je važno i bitno. Veruj mi, ako misliš da su svi dobri, ako voliš sve vidljivo, raj ti je na zemlji i živiš u njemu. Veruj mi, ovo je vrlo važno. Tri puta ću ga ponoviti. Veruj mi, nema posebnog vremena. Uvek je vreme da pomognemo nekome kome je potrebna pomoć. Uvek je vreme da nekom objasnimo termin ako nas pita. Uvek je vreme da proslavimo svaki novi dan i zahvaljujemo se na
za našu dobrotu. Veruj mi, nema posebnog vremena. Uvek je vreme da pomognemo nekome kome je potrebna pomoć. Uvek je vreme da nekome objasnimo termin ili pojam ako nas pita. Uvek je vreme da proslavimo svaki novi dan i zahvaljujemo se za dobrotu u našem životu. I slušaj, molim te sad, pažljivo. Veruj mi, nema posebnog vremena. Uvek je vreme da pomognemo nekome kome je potrebna pomoć. Uvek je vreme da nekom objasnimo termin i pojam ako nas pita. Uvek je vreme da proslavimo svaki novi dan i zahvaljujemo se za dobrotu u našem životu. Veruj mi, ne reaguj na nelepe reči, ne reaguj na nelepa dela i ona će te zaobići. Veruj mi, ne reaguj na nelepe reči, ne reaguj na nelepa dela i ona će te zaobići. Veruj mi, iskren smeh se prepoznaje po radosnom i razigranom kikotu punim plućima. Veruj mi, iskren smeh se prepoznaje po radosnom i razigranom kikotu punim plućima. Veruj mi, slavim svaki dan smehom i radošću i veselošću i lepim mislima i dobrim delima. Ponavljam, vrlo je važno, upamti. Veruj mi, slavim svaki dan smehom i radošću i veselošću i lepim mislima i dobrim delima. Možeš i ti to, dragi čoveče, draga ženo, draga devojko, dragi momče. Hvala na slušanju, hvala na gledanju. Vidimo se, see ya!